Teplik, uvaženi prijatelji iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država, poštovani gradonačelniče gospodine Petroviću, uvaženi članovi vlade i vladinih tela, poštovani građani Loznice, ovo je danas ubedljivo najvažnija vest za našu zemlju i toliko je lepa vest da posle decenija propadanja čitavog našeg Podrinja mi možemo da konstatujemo da u dva meseca postavljamo kamen temeljac za drugu fabriku. Posebno sam zahvalan ljudima iz Adijenta koji su doneli odluku da fabriku grade ovde u Loznici. Mi smo ih molili za to, a oni su smatrali da je najbolje da je ovde naprave, računajući na dobre, vredne, marljive ljude, ljude koji znaju šta je uspešan posao, ali i šta je vernost, odanost, lojalnost kompaniji koja im je tu mogućnost pružila. Srećan sam što već 410 ljudi radi ovde u Banji Koviljači, u Loznici, u Adijentu, a nadam se da ne samo do kraja 2020. nego vi to, Vladimire, malo da ubrzate za tih 1500 radnika. Ima mnogo nezaposlenih u Loznici i mnogo će da znači celom gradu i celoj zapadnoj Srbiji. Da ti ljudi dobiju posao. Zašto je to važno? Ne samo zbog 1500 porodica koje će moći da žive pristojan život, koji će da imaju zagarantovanu budućnost. To je važno i zbog toga što će kroz poreze i doprinose grad Loznica moći da živne, moći da ulaže mnogo više novca u razvoj infrastrukture, vodovoda, kanalizacije, puteva. Novac možete da prikupljate tek ako imate fabrike, tek ako imate zaposlene ljude. I to će Loznici dati mnogo više novca, mnogo više prilika u budućnosti. I to je izuzetna vest za građane Loznice. I zato hvala Adijentu koji jeste najveća fabrika sedišta u celom svetu automobilskih. Hvala im što su se odlučili u žestokoj konkurenciji da dođu u Srbiju između osam zemalja. Mi se nadamo da ovo nije kraj njihovih ulaganja, njihova investicija prema ugovoru koji imaju sa državom Srbijom je 20 miliona dolara. Pomoć države Srbije je velika, podrška države Srbije je velika i to hoću da kažem svima vama ovde u Loznici. Dakle, u sve pohvale gradu, u sve pohvale svim ljudima u Loznici. Ne bi oni ljudi došli ovde da nije bilo velike podrške države Srbije, da nije bilo velikog novca koji smo mi ovde uložili. U milionima evra je reč. A zašto vam ovo kažem? Ovo vam kažem zato što oni koji budu radili, koji danas rade i koji budu radili u Adijentu, molim ih samo da znaju da oni istovremeno i predstavljaju našu zemlju, ne samo svoj grad, i da želimo na takav način da privučemo i nove investitore, da im pokažemo da sve svoje obaveze ispunjavamo, ali da imamo ljude koji veruju u svoju budućnost, u svoj težak rad, a onda možemo da tražimo i od Adijenta i od drugih kompanija koje sarađuju sa Adijentom da nastave sa ulaganjima u našu zemlju. Te nije samo radost kada dobijete posao, ja vas molim da to razumete i kao neku vrstu svoje obaveze, da uradite najvažniji i najbolji posao ne samo za sebe, već za celu našu zemlju, za celu našu Srbiju. Nama predstoji još mnogo posla u ovom delu naše zemlje. Uskoro krećemo sa autoputem Ruma-Šabac, zatim brza saobraćajnica Šabac-Loznica. I ako ste se pitali bezbroj puta kada prolazite kroz sva mesta od Lešnice, Prnjavora, do Šapca, Majura, do Šapca, dakle, i ako ste mislili, pa gde ovde put ne može da prođe nigde, put će ići okolo, van samih naseljenih mesta, dakle, i u mnogome će olakšati dolazak do Drine ljudima iz Novog Sada i Beograda, iz cele Srbije, a čini mi se i vama olakšati kontakt sa najvažnijim centrima u našoj zemlji. To će značiti i privlačenje mnogo većeg broja turista nego što je danas slučaj, ali to će nas obavezati za dodatna ulaganja u Loznicu i čitavo Podrinje. Hoću da se zahvalim svima vama ovde u Loznici jer ste imali strpljenja da sačekate svoju državu. Decenijama gotovo ništa nije ulagano.
decenijama su bila minimalna ulaganja. I zato vam veliko hvala na tome što ste uvek voleli svoju Srbiju, razumeli svoju Srbiju i čekali je da se oporavi iz teške ekonomske krize, a mi ćemo da guramo stvari napred i da zajednički napravimo veliki posao za našu zemlju i da se radujemo njenim novim uspesima. To bez vaše podrške, bez vašeg strpljenja, bez vaše ljubavi prema Srbiji nikada ne bismo mogli da uradimo. Zato vam čestitam početak radova na novoj fabrici, čestitam ljudima iz Adijenta, čestitam i našim američkim prijateljima, ali pre svega čestitam i vama, gospodine gradonačelniče, ali čestitam pre svega građanima Loznice. Vi ste za ovo zaslužni i vidjet ćete koliko će to lepo da izgleda već u narednim danima. Hvala vam najlepše. Živela Srbija.